Pozdravaju li, dobro večer, ovaj novi klip. Znači, nije večer, nije ni dan, dan je. Znači, igram sa svojim bratom koji upravo drka ekran. Ćao. Znači, igrat ćemo gejmi. I sutra izlazi novi video o Minecraftu, samo da znate. I sada ćemo da igramo igricu koja se zove Karate Kid. Inače, ja sam noob u ovome. Tako da nemojte da mi hejdate, ne znaš da igraš. Ne znaš. Znam i ja da ne znam da igram, ali brate, nisam skoro igrao gaming uopšte. Sad sam gola instalirao vešinula ideja. Snima za svoju braću koje me gledaju. Znači, sad sam instalirao gejmi. Usput za specijal za 30 suba ću da snimam Roblox, ali na telefonu. Ne, stisnuo me brat na nos. Kako volim, kako je. Aj sad se ozbiljim, ajmo gledajte sada kako ja igram. A sam se teleportovao tamo, pederčina jedna bolest. Nećemo, ovo je stresno i ja ne znam da igram ovo. Ne znam zapravo nijedno da igram, ajde Gravity Ninja. Čekaj samo da kucam. A ja ne znam nikako se to kuca fazana. Evo, pravite ninja. Kada se ćemo da igramo onu mačku, znate ono, govno. Ono neku 15 pracu, braci, tako da ćemo da pređemo. Njegu, skur. Oj. Ja, ninja. Šta je ovaj? Ko je ovo govno? Blue ninja. Ono nešto da kaže, prešao sam braci na rekord. Oj, moje 16. Wow. Trebao sam brati da napi... Kako si retarina dobro isto. Ajde, preskoči. A sad ću ovako, brate. Koja je poenta ove igrice? Samo klikneš tu. I onda sada klikneš. I onda sada. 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 I onda ovde. I onda ovde. Ne, nisam trebalo. 58, super. 58 je skorić. Ej, imaš krunu na sebi. Gde je? Gde je moja kruna? A bila je ovdje. A ću ovdje? Ostali svi kruti kuli. Sada ćemo da pređemo u moj skor. Šta mi se, ja nikad neću pređu. Zašto u budući gejmi neću ne igrati, osim ako ne budete hteli. A ako ne budete navalili, igram gejmi opet, tako da ako budete navalili, snimat ću. Ovo je baš snapeta igra. E, do ovdje nisam bio malo pre. Koji mi je rekord? 55. O, super. 74 prešta! Kruna! Ne bi rekord. Da si... Da ti je 55. Evo je ljut na tebe! A ja sam ljut na tebe! Ne drži me za ruku. Ne! Ajde, mislio sam da će se nešto bolje desiti. Ajde, izlazimo iz... Gravity! Ninja, ako ukucamo cat ovde, šta će se desiti? Cat! Znači će ti mačka ovako slatka. Slatka. Astro Cat. Ajde da vidimo šta je Astro Cat. Okay. Astronaut Cat. Cati! Kukuruzna trešnja je prva. Kukuruzna trešnja je ovdje. What the fuck? Aha. Lansiraj.
Lansirai. Qual é glupo? Opa, te dá pra mim. Lansirai. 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 Braco gajsko. Pobedio sam bracu. Eto ti ga bracu. Plači bracu. Ajde, napisat ćemo. Borio sam te sore. I sad ću da mu pošaljem neki smajli. Evo, ovo je to. Završi. Idem ja da pijem vod. Ajde, ćeo, evo, moj brat će upravo da me zginječi. Idemo. Bravo, Ket. Ide. Ide. Rip. Evo ti ga. Ajde, da pređemo u moj skor. Ajde, ideš. Ovdje idi. Evo, mačko, bravo, tri. Zašto neće? Rip. Ma, Cooper Cat mi je, Astro Cat mi je glupa igrica. Iskreno da vam kažem. Tako da ćemo igrati Crazy Cat, a ne, to je premium, fuck. Jo, igrat ćemo... Ako ću se vratiti. Igrat ćemo Color Hit, to nikad nisam igrao. Ega, kukuruzna trešnja ovdje. Dobrodošli da no, danas novi klip. Ovo je kao Knife, tako da super. Lagano. What the fuck? Ja sad ću da pređem bracin skor koji je moj. Jo, 541, sad ću ga pređu. Samo moram polako da igram. Laganica. What the fuck? Ide mi crno, žuto, belo, plavo. Prvo ide sve ovi žutači. Znači sad mi ide plava. Pa opet plava. Pa ide žuda. Pa žuta, pa plava, pa žuta. Ajmo opet da odigramo. Hoću vam jebe mamicu, igrica je glupa. Joh. Još vam sad je zelena. Sad je plava. Sad je zelena. Sad je plava. Sad je plava. To. Au. Ček, sad je plava. Čekajte. Plava. Sada je zelena. Sada je crvena. Sada je crvena. Aj, čekaj da... Sada je zelena. Čekaj, zelena. Da je zelena. Vidi, skoca za... Evo veze, ja izlazim iz ove govneta od igrice, tako da super. Nastavljamo sa igricom koja se zove... Sad ću da nađem, čekaj... dajmo šta je ovo. Cold Mouth. Ja sam igrao to igrao. Ne zove se Cold Mouth. Odigramo ovo tri puta, ja dva puta, koliko se već igra. Ima jedna kog. Au! Prešao si preko mene. Ovo je glupost. Čisto sranje od igrice. Šta sad da radim? Pratim ovo. Ma sranje. Izađi. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako ste uživali, ostavite like, share, subscribe i vidimo se u mom sljedećem klipu. Pozdrav!